tiče ovog perioda od 1.1. do 31.12. imali smo realizaciju prihoda od prodaje proizvoda i usluga od 96% planiranih vrednosti u iznosu od nekih 230 miliona. Što se tiče naših rashoda, 95% smo ostvarili od planiranih vrednosti. Nešto što bih takođe istakao, to su sredstva subvencije koje su namenjena finansiranju radova na unapređenju vodosnabdevanja, gde nam je opština, i izrazio bih zahvalnost opštini što nas podržava u svemu, i završili smo, znači, komunalno opremanje bunara B15, što nama puno znači, znači puno i za opštinu Šid. Tu smo dobili nekih 15 do 20 litara dodatnih u sekundi, tako da nam ovo izuzetno znači, jer u letnjem periodu, kao što ste vidjeli, ne bude isključenja, a setimo se samo pre nekih 6, 7, 8 godina i mi smo imali ukupan kapacitet našeg izvorišta od 60 litara u sekundi. Znači, za tih nekih 6, 7 godina uspjeli smo uz pomoć opštine da uradimo 3 nejaka bunara i dobili dodatni kapacitet, tako da sada imamo blizu 100 litara u sekundi, što u potpunosti zadovoljava naše potrebe u letnjem periodu. Takođe bih istakao da smo završili i skoro kilometar cevi DN315 na izvorištu vode Batrovci, tako da smo i za neki 3-4 godine uradili 2 kilometra novog cevovoda i nadam se da ćemo nastaviti i u ove godine. Što se tiče dobiti, ostvarena je neka dobit u iznosu od 5 miliona i 800 i to je to.